Đurić, Stefan, Rasta. Svi ga znate, treba da ga dignemo. Očekujemo da kod njega zaprenimo narkotike. Između šestog i sedmog razreda, tad sam napravio dredove i tada su me prozvali Rasta. Đurić Stefan, izriče se mera, 30 dana pritvora. Šta, jesi umoran, a? Kako neće, budeš umoran. Radimo to sa Saki. Mnogo ti dobro ova pesma, 5 miliona pregleda. A nije loše, brate, nego recite meni, šta ćete vi kad oni banu ovde da me vade? Ceo ovaj projekat i sve pesme sam pisao u zatvoru. Kako mi je Ćerkica? Porodica kaže da Ćerkica često pita za vas i zato su joj rekli da ste otišli u Nemačku da nastupate. Cela fora kao nešto sam u životu imao slobodu da probam sve i svašta i da me niko ne kritikuje niti da iko očekuje nešto od toga što mislim da je najbitnije. Rasta, mislim da si ti vredan dečko. Ja mislim da smo svi u istom sranju ovde i nema razloga za probleme. Ajde, tu tanje. Ovo kažem prvo slobodu, zdravlje.